Živela Vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! 2018. godina je bila teška godina. Bila je godina sa puno bezbednosnih izazova. Bila je godina u kojoj smo morali da se suprotstavljamo brojnim pretnjama bezbednosti i sigurnosti naše zemlje i našeg naroda. Ali 2018. godina je bila i godina u kojoj je Vojska Srbije pokazala svoju obnovljenu snagu, u kojoj je pokazala napredak na skoro svim poljima, godina u kojoj smo se intenzivno opremali i jačali, godina u kojoj smo vredno radili na poboljšavanju materijalnog položaja svih naših pripadnika. I upravo odatle i želim da krenem predstavljajući ono što smo uradili. Budžet Ministarstva odbrane po nedavno usvojenom budžetu Vlade Republike Srbije u odnosu na prošli je uvećan za 24,6 milijardi dinara. On će od 1. januara iznositi 95,1 milijardu dinara, što je za 35% više u odnosu na 2018. godinu. Najveći deo budžeta, osim naravno na zarade naših pripadnika, uvećane zarade naših pripadnika za 9%, odnosit će se na opremanje i naoružavanje. Ministarstvo odbrane neće preneti ni jedan dinar neizmirenih obaveza u 2019. godinu. Ne dugujemo nikome ni za šta, plaćena je svaki kilovat struje, svaka litra goriva, svaki komunalni trošak. Vojska Srbije plaća sve svoje obaveze i vodi računa o utrošku budžetskih sredstava. Ove godine izvršenje našeg budžeta će biti 99,5%. Dakle, ona razlika je skoro statistička greška. To govori koliko je vojska dobro planirala, to govori koliko je vodila računa da sve što je isplanirano bude u skladu sa zakonom i odgovarajućim pravilima i utrošeno. Kao što možete da vidimo, struktura našeg budžeta je gotovo idealna. Na početku rada ovog sastava Ministarstva odbrane i Generalštaba, mi smo rekli hoćemo jaku i zadovoljnu vojsku. Jaka vojska se stvara obukom i naoružanjem, a zadovoljna tako što se njen položaj u društvu poboljšava i tako što se vodi računa o poboljšanju njenog materijalnog položaja. U 2018. godini naše zarade su povećane za 10%, u 2019. godini biće povećane za još 9%. Uvećana su i novčana primanja svim vojnicima na odsluženju dobrovoljnog vojnog roka, učenicima, kadetima, licima na stručnom usavršavanju, takođe za 10%, a od 1. januara i oni će dobiti uvećanje za 9%. Stvorili smo uslove za uvećavanje plata za naučno-istraživački rad našim stručnjacima u Vojno-tehničkom institutu i omogućena je isplata njihovog prekovremenog rada. Na taj način borimo se sa tržištem koje je prosto gladno vrhunskih inženjera, vrhunskih stručnjaka, a mi želimo da oni ostanu da rade u Vojsci Srbije, mi želimo da oni budu ti koji će ojačati našu vojsku. Samo da bismo videli koliko se objektivno napredovalo, izneću vam i podatak kako je to izgledalo 2012. godine, kada je Aleksandar Vučić došao u Vojsku Srbije kao ministar odbrane, kada smo mi preuzeli odgovornost za vođenje države Srbije, kakvo stanje smo zatekli. U tom trenutku prosečna oficirska plata je bila 558 evra. Od 1. januara biće 681 evra. Podoficiri su prosečno primali 384 evra. Od 1. januara primaće 486 evra. Profesionalni vojnici su zarađivali prosečno 293 evra te davne 2012. godine. Posle svih mera, posle velike borbe i velike štednje i politike koje je vodio predsednik Vučić kao predsednik vlade, vojnici će 1. januara primati prosečno 359 evra. Vojni službenici i nameštenici su primali tada 349 evra, a danas, odnosno 1. januara, 439 evra. Ne može se polemisati sa brojevima. Sve one priče o tome da se u vojsci lošije živi nego što se živelo, jednostavno nisu tačne. U vojsci se teško živi, u vojsci se teško radi. Vojska je jedna od najtežih životnih misija koju možete da izaberete, ali da je bolje nego što je bilo u vreme dosate 2012. jeste. Vojska se oprema i vojska se naoružava.
To je dobra vest za svako kome je stalo do mira, jer samo ako imate jaku vojsku možete biti sigurni da nećete ratovati. Obično ratuju zemlje koje imaju slabe vojske. Zemlje sa moćnim, snažnim armijama mogu da budu sigurne da će ih zaobilaziti i da se sa njima neće razgovarati jezikom sile. U skladu sa odredbama vojno-tehničkog sporazuma potpisani s Ruskom federacijom, do sada je obezbeđeno 6 aviona MiG-29 i trenutno, sa velikim ponosom to mogu da kažem, imamo 9 MiG-29 u letnom stanju. Iduće godine, u okviru vojno-tehničke pomoći sa Republikom Belorusijom, bit će nam isporučena još 4 MiG-29. Sa kompanijom Airbus u toku je realizacija projekta nabavka 5 helikoptera H-145M za vojsku Srbije. Očekujemo takođe prve helikoptere već negde najkasnije sredinom iduće godine, a do kraja iduće godine i ostatak. Takođe, u toku je izdavanje sertifikacije Zavodu Moma Stanojlović, koji treba da postane regionalni centar za održavanje helikoptera Gazela, što jeste naša velika privredna šansa. Zaključeni su ugovori o nabavci 4 borbena helikoptera Mi-35M, što će značajno poboljšati sposobnost naše vojske, ali takođe i 3 transportna helikoptera Mi-17. Obnovljeni su resursi 8 aviona Orao, za još 4 se obnavljaju resursi i u toku je modernizacija aviona Orao i G4. 2018. godina je bila godina u kojoj je ratno vazduhoplovstvo jednostavno spašeno, koje je ratno vazduhoplovstvo ojačalo, koje se ratno vazduhoplovstvo vraća tamo gde mu je mesto. 2018. godina je godina kada smo prvi put pokazali 8 aviona MiG-29 na nebu. To se decenijama unazad nije moglo ni zamisliti. A sada ih imamo i više. I opremamo se dalje i modernizujemo i naše avione, Orao, Galeb, Super Galeb. Dakle, uz nove helikoptere koje smo već dobili, koje ćemo dobiti, Vojska Srbije, odnosno ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana, mogu za sebe da kažu da su na izuzetno visokom nivou, da su modernizovani, da su ojačani i da raspolažu sredstvima koja su najsavremenija u svojoj klasi. Naravno, vodimo računa i o kopnenoj vojsci, ne samo RVO i PVO, pa tako da smo najsavremenijom opremom opremili 1500 vojnika, snaga Vojske Srbije za hitno reagovanje, a započete realizacije opremanja i ostalih jedinica po projektu 1500+. U okviru vojno-tehničke pomoći Ruskom federacijom potpisan je takođe ugovor za donaciju čiju realizaciju očekujemo u toku iduće godine. U pitanju je 30 modernizovanih tenkova T-72, B-12 i 30 modernizovanih borbenih izbijačkih oklopnih vozila BRDM-2M, koji stižu sledeće godine. To će značajno poboljšati sposobnosti naših oklopnih jedinica, naše pešadije, jednom rečju, naše kopnene vojske. Samo ono što sami proizvedete, samo ono što sami napravite, tehnologiju koju sami osvojite, je vaše. Sve ostalo može da bude predmet politike, ucena, trgovina, ali ono što ste sami napravili, do čega ste sami došli, to je vaše i to čini vašu zemlju nezavisnom i sposobnom da se opreme i da se brani. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu da podelim sa vama da je u Vojsku Srbije u toku 2018. godine uvedeno 29 novih sredstava iz domaćeg razvoja. Najbolji rezultat pre ovoga je bio u toku 2009. godine kada je uvedeno 8 sredstava. Dakle, najbolji rezultat 2009. godine sa 8 sredstava i sada 2018. 29 novih sredstava. I to kapitalnih. U pitanju su terenski automobili koje proizvodi FAP, modernizovani kubovi, modernizovani radari, osnova borbenog oklopnog vozila M-16, kompleti nove zaštitne balističke opreme M-17, a isto tako, tu je ono što već svi znamo, Lazar 3, Nora, Lasta, dakle, kapitalni sistemi koji zaista menjaju sliku i sposobnosti Vojske Srbije. Zaista želim da čestitam i našima iz Tehničko-opitnog centra, iz VTI-a, iz Obrambene industrije Srbije, svim onima koji su radili da možemo da se pohvalimo ovakvim rezultatom. Ovako dobre rezultate niste imali decenijama unazad. Imali smo značajan broj vežbi,
i više nego proteklih godina. Izdvajam naravno taktičku vežbu sa bojevim gađanjem sadejstva 2018. godine, gde smo zajedno sa pripadnicima, gde smo angažovali 837 pripadnika Vojske Srbije, ali isto tako sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Organizovali smo i izveli vežbu Svi je pamtite u Kraljevu, zajednički udar, na koju učestvovalo 2005 pripadnika Vojske Srbije. Naravno, imali smo i taktičku vežbu Stena 4 u bazi Jug i na poligonu Borovec, gde smo izveli pozitivnu evaluaciju inženjerske čete od strane međunarodnog tima. Inženjerska četa je nešto što međunarodni posmatrači redovno proveravaju, to je jedinica koja može da učestvuje u multinacionalnim operacijama. I naravno, združena taktička vežba sa bojevim gađanjem, Vek pobednika. Vek pobednika je vežba kojim smo se odužili i uspomeni na naše pretke, ali i umirili naše potomke time što smo pokazali da imaju vojsku koja je u stanju da brine o njihovoj bezbednosti i da brine o bezbednosti naše zemlje i našeg naroda, bez obzira gde on žive. 8.000 pripadnika Vojske Srbije jednovremeno je na 10 lokacija u Republici Srbiji vežbalo i radilo baš ono što je njihov zadatak i ono što bi radilo. Preko 650 borbenih vozila, preko 40 vazduhoplova, potrošeno je preko 126 tona ubojnih sredstava. Mi nismo kao neke zemlje u našem okruženju pravili vežbu na kojoj smo dovodili pripadnike specijalnih jedinica da glume pešadiju ili dovodili samo najobučenije i najspremnije da vrše gađanja. Mi smo izveli 8.000 vojnika koji su radili u svojim jedinicama ono za što su njihove jedinice zadužene. Ne pripadnike specijalne brigade, već pripadnike prve, druge, treće, četvrte, ABHO centra, vojne policije, RVO-a i PVO-a. Svako je radio ono što bi radio, i naravno ne smemo zaboraviti rečnu flotilu, dakle svako je radio ono što bi radio u slučaju ratnih dejstava. Svaki naš pripadnik. Pripremiti 8.000 ljudi za ovako nešto nije moguće u mesec dana, ma ni u godinu dana. Ovo vam govori da imate vojsku koja se konstantno obučava i priprema. Vojsku koja može da odgovori na svaki izazov i da sprovede svako naređenje. Na 10 mesta jednovremeno reagovati na ovakav način ne mogu da urade ni mnogo, mnogo bogatije vojske nego što je naša. Mi nismo najbogatija vojska, ali smo sigurno jedna od armija koja pledira da bude najobučenija, da bude najpripremljenija i da bude najspremnija. Baš zato što smo tako opremljeni, tako obučeni, sa velikim zadovoljstvom učestvujemo na međunarodnim vežbama, učimo od drugih armija, ali i druge armije i te kako imaju šta da nauče od nas. Realizovali smo 29 međunarodnih vežbi. Izdvojit ću samo one koje su po obimu najveće ili najznačajnije. Tako smo sa Ruskom federacijom učestvovali u vežbi Zapadnog vojnog okruga, učestvovali smo na međunarodnim vojnim igrama 2018. godine u Rusiji i u Belorusiji, imali smo veliku vežbu, tradicionalnu vežbu Slovensko bratstvo u Ruskoj federaciji, ali isto tako i BARS, Bratstvo pilota, gde smo ovaj put sa pilotima iz Ruske federacije mi bili domaćine na Batajnici. Učestvovali smo u multinacionalnoj komandoštavnoj vežbi Viking 18, gde su naši pripadnici učestvovali na vežbi sa još 8 zemalja. Takođe u multinacionalnoj vežbi Platinum Wolf 2018, gde su pripadnici oružanih snaga iz još 8 zemalja bili kod nas ovaj put. Komandoštavna vežba Regex 2018 je takođe bila veoma značajna, gde je učestvovalo 15 zemalja, mi smo bili domaćini ovaj put. Kao što vidite, Vojska Srbije se striktno pridržava politike državnog rukovodstva o vojnoj neutralnosti i trudi se da ima približan broj vežbi i sa zemljama sa istoka i sa zemljama sa zapada. Mi učimo od svakog od koga imamo šta da naučimo, prenosimo svoje znanje i vodimo računa da politika vojne neutralnosti bude sprovedena i zastupljena kako i treba. Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane su veoma aktivni na međunarodnom planu. Imali smo 967 aktivnosti međunarodne vojne saradnje i komuniciramo sa više od 60 zemalja. Ono što želim, naravno, kao posebno, da izdvojim, da sam imao čast da se tri puta sretnem sa ministrom odbrane Ruske federacije,
Imao čast da se sretnem dva puta sa ministrom odbrane Narodne republike Kine, imao čast da se sretnem sa ministarkom odbrane Francuske, imao čast da se sretnem sa ministrom odbrane Ujedinjenog kraljevstva. Ne znam koliko zemalja naše veličine ili vojski naše brojnosti može da kaže da je ovoliko puta imalo susrete na najvišem nivou, susrete posle kojih je uvek sledila konkretna realizacija sa najznačajnijim i najmoćnijim vojničkom smislu zemljama sveta. To govori o promenjenom odnosu prema Srbiji, to govori i o promenjenom odnosu prema vojsci Srbije. Naša izaslanstva, izaslanstvo odbrane, su takođe povećana sa 22 na 24 vojno-diplomatska predstavništva. Otvorili smo dva predstavništva, nova, u Minsku, u Belorusiji i u Teheranu, u Iranu. Takođe, na nerezidencijalnoj osnovi akreditovano još jedno izaslanstvo, a to je u Madridu i pokrivamo ga iz Rima.